Kompanija Unde širi kapacitete u Jagodini. Pored fabrike koja je otvorena u martu 2014. i koja zapošljava 240 ljudi, gradi se još jedan pogon za proizvodnju automobilskih enterijera. Pre potpisivanja ugovora za izgradnju nove hale, Vučić je obišao postojeću fabriku i u razgovoru s radnicima zaključio da su zadovoljni poslom koji rade. S jednom divnom damom sam ovde razgovarao. Žao mi je što nisam imao hrabrosti da pitam za ime, ali ona mi je rekla da tu zajedno sa Snajom radi i da su veoma zadovoljni jer mogu da žive, mogu da prežive i ona i njena porodica. I da nije fabrike Aunde, da bi to bilo veoma teška situacija za njih. Ovde je danas zaposleno 240 ljudi. Biće još 370 najmanje po ugovoru koji smo danas potpisali. Dakle, najmanje 610, mi se nadamo 650 ukupno. Vučić je naglasio da italijanska kompanija Aunde ne bi došla u Jagodinu da nije bilo podsticaja vlade Srbije od 1.200.000 evra pre dve godine i danas od 1.100.000 evra. Ne bi bilo ovog posla da nije bilo vladinih subvencija, da nije bilo vladinih podsticaja. Ne zato što smo mi nešto zaslužni, već zato što je to je narodni novac. Naše je samo da upravljamo na domaćinski način. Ali naše je da razumemo da je bolje da ulažemo u fabriku nego da bacamo novac i da kupujemo narodnu volju za bilo kakve izbore. Svaka fabrika, svako novo radno mesto, to je veliki uspeh, to je najveći podsticaj za napredak Srbije i to je najvažniji posao kojim se mi danas bavimo. U prethodne dve godine postavili smo temelje moderne srpske ekonomije, rekao je premijer i naglasio da posle teških i bolnih reformi Srbija sada okreće jedan drugi list. I to će biti nova politika vlade Srbije, politika kakvu danas zagovara italijanski premijer Matteo Renzi, a to je politika rasta. To je politika podsticanja ulaganja, podsticanja razvoja, zato što smo sa štednjom pokazali da možemo deficit da spustimo ne ispod 3%, ispod nivoa dozvoljenog, ispod Maastrichta, ispod onoga što nije uspela jedna Francuska, već da spustimo svakako ispod 2%, a da onda možemo u tom prostoru negde da se igramo, da sami odlučujemo koliko ćemo da ulažemo i mi hoćemo da ulažemo u rast, u privredni rast, u razvoj, u bolji život građana Srbije. I to je naša politika za naredne 2, 3 i 4 godine. Premijer je podsjetio na dogovor s MMF-om da ove godine deficit bude oko 1.000.000.000 evra, ali da u ovom trenutku, na kraju oktobra, čak imamo suficit od 27-28 milijardi dinara. Vučić je ponovio da će država vratiti zaostale dugove Petrohemije i zbog toga napraviti mali deficit. Time Srbija postaje potpuno normalna zemlja koja s lakoćom vraća dugove čije su kamate na nivou uređenih zemalja, rekao je Vučić.